počne nešto raditi, što je trebalo već davno da se uradi, a to je da otvorimo vrata stvaraocima, ljudima koji imaju šta da kažu na mnogobrojnim poljima, a da konzulat bude tu uključen na veoma važan način. Prvo, želeo bih da pozovem sve ove naše divne ljude, umetnike koji su večeras aplicirali o ovoj izložbi, stvarno ovde pored mene da i svi gosti imaju prilike da vide ko su ti ljudi koji daleko od svog doma i otužbine, u svojoj novoj otužbine stali. Ajde, izvolite, znam da vas ima 28, ne možete svi da stanete, ali za početak, ako da bismo mogli posle zajedničke sa sličnim, izvolite. Zamolio bih i muške umetnike da slobodno izađu i da se pridrže. Ovo je divna prilika da, pored toga što ćete upoznati ljude koji se bave ovim umetničkim radom, vidite na koji način mi pokušavamo da ostanemo aktivni po ovom pitanju u našoj zajednici i svi vi koji imate neke nove ideje, koje možda do sad nisu dobile mogućnost da budu izražene, molim vas dođite do nas, dogovorit ćemo se, mogućnosti ima, dobre volje ima, tako da su svi uslovi za zajednički rad tu. Ovih zimskih dana imao sam priliku malo da se podsjetim svojih knjižarskih dana, da obnovim neko znanje iz naših starih dobrih knjiga i opet mi u ruke došla naša, ajde da kažem, rečita lektira Dostoje Obradović, Život i priključenija. I evo, posle 230 godina, jedina stvar o kojoj mi stalno još uvek govorimo, da nas održava u životu i da samo ako to uspemo da zadržimo, nastavit ćemo da obitavamo i kao narod i kao država, to je kultura. 230 godina je prošlo od kad je, znači 1783. kad je taj veliko napisao tu knjigu, dan danas su aktualna njegova zapažnja, pa evo koristim i ovaj kulturni moment da vas zamolim, kad budete imali vremena, svima će vam pomoći da vidimo koliko smo imali umnih ljudi u našoj bližoj dalje prošlosti i trebamo postaviti uvek sve pitanje, baš na ovakvim mestima, da li smo dostojni naslednici svojih predaka i da li smo dobre vođe duhovne i kulturne budućim generacijama. Što se mene tiče, članom okom zlata, mi se trudimo da to budemo, nije lako uvek. Očekujem od vas vašu podršku. Želim ovim prilikom i da se zahvalim bračnom paru Stojković, koji je svojim vremenom i zalaganjem omogućio da se ova priredba održi. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu imati još puno ljudi koji će svoje dragoceno vreme i iskustvo, znamo kako mi vremenu i prostor živimo i kultura i ovo slobodno vreme nisu baš na listi prioriteta. Ja vas molim da dođete ovde i da pokušamo zajednički da uradimo nešto što će biti od opšte koristi. Bravo, bravo! Još jednom dobrodošli i za moju bih nagoću da kažem nekoliko reći. Hvala vam još jednom i vidimo se uskoro. Ja bih samo htio da iskoristim priliku da se zahvalim gospodinu Pavlovu što nam je dao ovakvu mogućnost da ovde izložemo. A s druge strane da se zahvalim svim autorima koji su se u ovako velikom broju odazvali da započnemo u stvari nešto što je postojalo ranije. U našoj mladosti. Da, u našoj mladosti. I vašoj mladosti. A to je Art Salon, koji je ideja da bude neka revijalna izložba koja će da predstavi u toku godine, dva puta godišnje, to je sad možda malo sreće što kažem. Jedan onako prikaz šta mi ovde radimo i da pokrenemo na kraju i umetnike koji su se pritajili i oni koji su, da pokažemo i oni koji imaju šta da pokažu. Tako da bi ja pozvao gospodina Ajdašića. Ako bi mogao da kaže par reči. Nikola, odzvonite čovjek da kaže par reči. Inače, gospodin Ajdačić je neki davnih tamo godina i bio uključen aktivno u svemu ovom. Hvala. Hvala i vam. Dobro veče, ja sam Nikola Ajdačić i vi nećete zamiriti
što ću da čitam, a neću da govorim. Američki predsednik, on čita u stvari. Kao prvo želim da se zahvalim gospodinu Vladimiru Pavlovu, konzulu Republike Srbije u Torontu, što je omogućio da se izložba održi u prostorijama konzulata Srbije. Zahvaljujem se takođe svim umetnicima, učesnicima izložbe, na izloženim radovima kao i svima vama koji ste prisutni večeras. Bio sam počastvovan kada mi je nekoliko organizatora i učesnika predložilo da otvorim ovu izložbu. Taj poziv me je podsjetio na vreme kad smo organizovali originalne art salon izložbe. Kako je sve počelo? Kasnih 80-ih u Torontu osnovano je udruženje diplomiranih studenta Beogradskog univerziteta. Početkom 90-ih dvoje tada veoma mladih članova udruženja, Duške i Rade Stojšin, o ovu stvari vam pričam, zato bih hteo da ispravim, često mi ljudi kažu tvoja ideja je bila art salon, to nije bila moja ideja, to su Duška i Rade i nekoliko njihovih prijatelja, su mi predložili da udruženje Sigidunum, kako se zvalo, udruženje diplomiranih studenta Beogradskog univerziteta, organizuje izložbu takozvanih naših umetnika koji žive u Torontu. Tako je nastao art salon, ime koje je izložba dobila na početku. Od samog početka učestvovanje umetnika nije bilo ograničeno ni na članove Sigidunima, ni na srpsku zajednicu. Imali smo učesnike Kanađane, umetnike iz raznih krajeva bivše Jugoslavije, pa čak i iz Kurdistana. Pre nego što pomenem organizatore, moram da istaknem da bez umetnika, naravno, ne bi bilo ni art salona. Želim takođe da istaknem da je organizovanje art salona bio plod zajedničkih napora, podlačim zajedničkih napora mnogih, i osjećam obavezu da pomenem njihova imena, rizikujući da nekoga zaboravim, zašto se unapred najiskrenije izvinjam. To pripišite mojim senior moments koji su se nazvali sve češće i češće. Pored ranije pomenutih začetnika art salona Duški i Radeta Stojšin, učesnici u organizovanoj izložbi su bili pokojni Đorđe Đorđević, Bisar Čekić, Zorica Žeravčić, Emil Grahovac, Radovan Gajić, Milan Ščekić, Danica Dimitrijević, Anka i Branko Mijoković, Aleksandar Petričić, Sandra Gajić, Mirjana Nilković i verovatno se zaboravio nekoliko ljudi. Izložbe su omogućili takođe i mnogobrojni darodavci, bez kojih jedna kvalitetna izložba ne može da se organizuje. Spisak darodavaca je bio dugačak jako i ne bi pominjen bilo koga od njih, ja bi napravio nepravdu mnogim ostalim. Kao što ste iz prethodnog videli, to je bio zajednički podlačen napad. Ovogodišnji vaskrsni art salon posle više od jedne decenije su organizovali višegodišnji učesnici na prethodnoj izložbama Nataša i Nebojša Stojković i na tome im se u ime svih vas iskreno zahvaljujem. Drago mi je takođe da vidim i mnoge umetnike ovde, to je nažalost ne sve, koji su učestvovali na ranijim salonima, ali se nadam da će ovo biti neki početak budućih ovakvih salona koje izgleda ima dobrovoljaca koji su spremni da podmetnu leđa i koje bi mogli da organizujemo da li u ovom prostoru ili u nekom drugom prostoru, da organizujemo po sistemu po kojem smo organizovali stare art salone. To ćemo se dogovoriti. A sada vas pozivam da svi uživamo u ovim delima od naših umetnika i njima se još jednom zahvaljujem što su dali svoje umetničke predmete za ovu izložbu. Proglašavam izložbu otvorenom i želim sve najbolje. Thank you.